Borjanito Production predstavlja. Tea, jesi vidjela tatu? Pa tata ku. Di ste krkanice i krkani? U zdravlje. Šta su vam danas pripremili? A šta je bilo ljeto je? Evo stalo mesinu i kod kakve gluposti. Mene moja mila ženica zamolila. Kaže, ajde daj Vedrane. Djeca su mala, oni bi mogli jesti kukuruz. Pa mogli bi, te mogu bi ja torte pojesti. A što ne? I evo, tako da sam... A šta? Lijepo, otišao od prijatelja i nabro. I gotovo. Idemo sad to očistiti i skuvati. Kad idete brat kukuruz ili krast, obratite pozornost na ove, na brkove, jel? Kada su crvenkasti i svježi, taj vam baš i nije još zrelo. Najbolje kad su malo suvi, jel? Recimo ovaj su. Ljudi, evo sad dok ja čistim ova još dva kukuruza, da vam ispričam jednu anegdotu šta mi se desilo. Idem ja, znači, s tim kukuruzima kuću i sretim jednu frendicu. Kažu na meni, pa šta nosiš to u tim rečama? Mislim si šta te srbi ona stvar, kukuruze nosim. Pa vensko ko vensko. Pa šta s njima? Reko, gledajte. Idem ih kuću očistiti i kuvati. Kaže ona, pa mogu si meni malo dati. Znate šta sam rekao? Sad ću vam ispričat anegdotu šta sam rekao. Tamo negdje 2004. Upoznam ja jednog čovjeka. I priča on meni priča. Kaže, Borjan, idem ti ja u Jabukovac radit. Svako jutro idem iz Stipanovaca, čovjek. Idem ovaj, sa busom. I kad dolazim s posla, malo si naberem jabuka u vrećicu i za kuću. I kaže on, par dana on to tak. Ide, i sad kak je autobus na selu, tam je neka kuća, neka žena živi. Sad vidi ta žena s prozora, njega svaki dan nanosi te jabuke. Kaže, Mato, pa ti svaki dan nosiš jabuke u kuću. Kaže on, pa da. Pa ne mogu jedan dan meni malo dati. A znate šta je Mato odgovorio? A da te ne bi malo jebo, a? Al sad resti to ženskoj osobi danas. To sve poludno. Što da te prođe takva fora? Onda ste kuk odvojili. Puca dva capa. Sad smo to očistili. I šta sad? Sad sol. Tako. Ovu kukuruzovinu lijepo bacate na dno. Tako.
Malo čekaj, previše. Opet malo soli. I sad lijepo ovo potrpate ove kukuruze. A, očistit ću se ove jebe. I sad s ovim ostatkom kukuruzovine lijepo potrpate gore. Hello! Hello Kitty! Evo lječimo kukuruza. A nek šta? Pa je, da. Ima smisla. Šta gaj? Po unutra. Ja sam se kasno sjetio. Al dobro ti ovo bolje. Pa jevi ga, zovem Divljakovića, ne javlja se. Džubre mučko i onda sam zvao Stevu, on spavao, pa sam zvao Gogija i Gogi ima. Kod nas nema. Pa okej, okay, ali hoće ti reći, i kaže on ima i ja došao i šta sam. Super. Šta kuvaš? Tako. Ha, šta sad, sad voda? I evo, došli smo do trenutka kad moramo pal tamburu. Voda. Još će nam trebati vode, sipamo još vode, vidit ćete, i onda kad zavri, kad baci ključ, onda malo još soli i šećera. To je to. Oho. Ljudi, krčka, krčka. Znači, rekli smo malo šećera. O, da vam život bude slađi, jel? Tako. I malo još soli. Evo. A ja sam to stavio u 18 sati. Znači 20 i 30
bi moglo biti gotovo. Evo, poštovane krkanici i krkani, po mojoj stručnoj procjeni, ovi kukuruzi bi trebali biti gotovi. Idemo vidjeti. Tako, dođi. Da ga ovladimo malo. Kako ćeš probat? Ja mislim da je gotovo. A možda još 2 minute. Šta ti misliš? Ne znam, nisam ni probala. Pa sad ćeš znaš, evo izvoli, daj meni. Uzmi. Vruće. Pa vruće, aj probaj. Čekaj. Ostan grici malo. Šta si usrala, bolite? A može još malo. Jel da? Da. Ha, onda ćemo još malo. Pa ja više ne mogu čekat, evo, ljudi, 9 sati je, znači, fulo sam za pol sata, a ako sad nije gotovo, onda ne valja kukuruza. Kako će ovaj to sad? Ajde. Ne znam. Idemo ovog testirat. To je to, ljudi, vrh vrhova, zdravi i siti bili do kuhanja.